Već po tradiciji prvi odlazak u vinograd vezan je za obeležavanje Svetog Trifuna, zaštitnika vinogradara i vinara. Tada vinogradari kreću sa prvom rezidbom. Obavezno je da se čokoti zaliju sa malo vina uz molitvu Gospodu da podari još jednu rodnu godinu. Neki vinogradari pozivaju sveštenike da osveštaju njihov vinograd, a neki to čine sami. U porodici Mitrović iz Berkasova se gajanje vinove loze prenosi s generacije na generaciju. Tako i u slučaju našeg današnjeg domaćina, Predraga Peđe Mitrovića, ljubav prema vinogradu i pravljenju vina prešla s oca na sina. U našoj porodici ja sam nasledio ljubav prema vinogradarstvu od svog oca. On je nasledio od svog oca, odnosno od mog dede, a i moja djeca su postali ljubitelji ovoga posla. Koliko dugo se već bavite vinogradarstvom? Ovo sam posadio ja, znači ima 8 godina. Ovaj gore vinograd je posadio moj otac, znači otac on već ima 20 i nešto godina, ali ja sam, da kažemo, prvi moji početci samostalni su od ovog ovde vinograda. Koliko ovde ima čokoti vinove loze i koje sorte su? Ovde ima 350 čokoti, znači tu sam posadio, u prvom redu je Chardonnay i Vranac, u drugom redu je Beli Sauvignon, Sauvignon Blanc i ova dva reda su Rajnski Riesling. Sve što nisam imao gore u ovom starom vinaru, to sam posadio ovde i to su malo sad, kao da kažemo, i modernije sorte, mada italijanski Riesling je u gornjem delu i dalje on perjanica Fruške gore, da kažemo. Na januarskom sajmu vina u Temerinu, koji je međunarodnog karaktera, gde je bila izuzetno jaka konkurencija, vaše kuve vino je osvojilo zlatnu medalju. Pa da, to je, ja mislim, najmasovnije takmičenje malih proizvođača, malih vinarija i malih podruma. Ja mislim, u čitavom regionu. Mislim da je oko 700 uzoraka iz 5 zemalja. Znači, tu ne učestvuju odmah, da kažemo, velike vinarije, da kažemo, nego to je, znači, ovaki kakav sam ja i veći, malo da kažemo. Mislim, nadino smo se tu bili, tu smo postali dva uzorka, znači to je iz ovoga gornjeg vinograda italijanski Riesling, ali pošto on nije čist, tu ima i župljanke, ima malo i rajenskog, ima on, i onda su mi organizatori rekli da se treba da se zove kuve ako ima, ako nije baš samo čisto. I on je osvojio zlatnu medalju, mada mi smo, mi prezadovoljni smo. Moj pokojni otac je uvek govorio sa italijanskim Rieslingom teško da ćeš negdje osvojiti zlatnu medalju zbog ovih novih sorti, međutim, evo, mi smo uspjeli da napravimo jedno fantastično vino i sa njim prezadovoljni smo rezultatom. Vašu stopu prati uvek i vaša supruga i ona je poprimila i razvila tu veliku ljubav prema vinogradarstvu i pravljanju vina. Njeno vino koje ste poslali osvojilo srebrnu medalju. Da. Ona je u stvari, njeno vino, ona je birala na koje, ona ima tu čast da uvijek izabere sebi vino na koje ime će da stavi. Znači ona je imala to, ona je izabrao odavde, znači odavde je bio kuve, znači Sauvignon i Chardonnay sam pravio, zato što oni dospevaju u isto vreme i bere se isto i onda odmah napravimo jedno vino, ta dva, znači ono je izuzetno prošlo, osvojilo je srebrnu medalju na tom takmičenju. Šta biste vi rekli šta je presudno uticalo da ostvarite tako zapažene rezultate? Da li je to položaj vašeg vinograda, sorte koje su u pitanju, sunce ili i vaša ljubav prema vinogradarstvu i vinu? Pa imate svega tu. Znači, naša je posvećenost je izuzetna. Znači, ljubav, emocija, znači tu je kad se radi ceđenje vina, odnosno ceđenje grožđa, pravljenja vina, znači to su za nas trenuci, da nas ništa ne interesuje šta se dešava okolo nas, znači apsolutna posvećenost. Ja ne verujem da neki hladni ljudi koji su emocionalno, da kažemo, hendikepirani, mogu da naprave savršena vina. Mi dajemo sebe za to. Čak i, da kažemo, moja deca, moje čerke, znači, one uživaju tome, da ne kažemo, moja čerka dođe iz Švedske da bi učestvovala u berbi ovde. I, znači, obožavaju ova vina što ja i njihova majka, odnosno moja supruga, pravimo. Da li planirate možda da proširite vinograd? Ne planiram ništa, pošto ovo sve se radi ručno. Evo, znači, nas dvoje sve sami radimo.
ne planiram ništa. Znači, naš alat je makaze, motika, trimer i leđna prskalica. Ono što mi uradimo, mi napravimo od ovoga, iz ova dva vinograda, da kažem, maksimalno 1500 litara vina, bude ograničen prinos, znači ne dozvoljavamo da preko 2 kile grožđa rodi. Ono što mi radimo još, gledamo gde ima kvalitetnog grožđa i koju sortu vina hoćemo još da napravimo i onda kupimo, znači kupimo grožđe i onda napravimo vino i radim još nešto, imam jednog kolegu s kojim udruženim snagama isto proizvodimo, gde, kao da kažem, moja zajednički rad, moja tehnologija, tako da to je to. Znači, da bi se proširio i ne znam, ja pola jutra više, znači to je čitavo, kako zove, znači trebao bi traktor, trebao bi ovo, trebao bi ono, a ovako je prilično jednostavnije. Ostvareni rezultati na Međunarodnom januarskom sajmu vina u Temerinu, kada su Peđino i Biljanino vino među 600 uzoraka osvojili zlatnu i srebrnu medalju, jasno govori da ukoliko je čovek posvećen svom poslu i obavlja ga sa puno ljubavi, uspeh sigurno neće izostati.